Nakon ukidanja vanrednog stanja, svi hoteli u Vrnjačkoj Banji otvorili su ponovo svoja vrata za goste. Svi seminari koji su trebali da se održe početkom proleća su pomereni. U hotelu Ceptar nastavili su tamo gde su stali nakon uvođenja vanrednog stanja. Hotel Ceptar je 15. maja zvanično počeo sa radom. Otvorili su penzioneri, naši dragi, i neki gosti, tačnije deca sa rekreativne nastave, koji su, nažalost, prekinuli svoj odmor kada je ova pandemija nastupila, tako da su sada iskoristili to. Svoj boravak su, naravno, produžili u hotelu Ceptar. Sada već kreću seminari, oni koji su bili odloženi, naravno, zbog nove nastale situacije. Nastavljamo sa kongresima i seminarima. Evo, danas je upravo otvaranje velikog jednog seminara za bezbednost u saobraćaju i tim povodom ćemo večeras u kristalnoj sali hotela Ceptar imati jednu specijalnu gošću, Tanju Banjanin, koja će pevati za sve učesnike seminara, ali naravno i za sve druge naše drage goste. Znači, ulaz je otvoren i za eksterne korisnike, svi koji žele da čuju ovu pop divu koja je zaista 90-ih bila jedna od najpopularnijih pevačica, mogu da dođu i posete nas u kristalnoj sali hotela Ceptar večeras od 21 čas. Sve mere prevencije i zaštite koje preporučuje vlada Republike Srbije zbog suzbijanja zaraze virusa COVID-19 biće ispoštovane. Svi učesnici seminara, ali i ostali gosti hotela Ceptar, kao i svi zaposleni, moraju nositi maske i dezinfikovati ruke. Neki od seminara, ali i dolazak sportista na pripreme, realizovaće se već ovog i sledećeg meseca. Nešto će biti sada do kraja juna i u julu. Neki seminari su pomereni za tamo septembar i oktobar. Ono što će u narednom periodu, pored ovog Saveta za bezbednost u saobraćaju, se održati kod nas, to su grupe Safe Life, isto preko 200 učesnika. Zatim biće tu fudbalski klub Crvena zvezda, mlađe selekcije. To je onaj jedan deo sportskih ekipa koji mi ugostimo svake godine u Ceptar hotelu. Zatim Aikido Savez Srbije u krajem avgusta i krajem jula, početkom avgusta i još mnogo drugih, da, seminar Zlatne niti, ono što je tradicionalno svake godine u hotelu Ceptar, isto početkom jula, tako da biće zaista dosta skupova, ali i individualnih gostiju za koje smo pripremili raznovrsne pakete usluga. Svaku turističku sezonu hotel Ceptar dočekuje sa novinama. Izuzetak nije ni ova. Ovde baš gde sada sedimo, u ovoj našoj prelepoj bašti koja gleda na Banjsku promenadu, uskoro, tačnije od naredne nedelje, biće novi meni, zaista veliki izbor slanih i slatkih jela, kolača, takođe i ponude dana, tačnije dnevnih menija, tako da svi oni koji žele mogu da prošetaju, popiju kafu ili uživaju u specijalitetima koje smo im pripremili. Biće naravno i hrane pripremljene na Ceptar način, na zdrav način, dečjih menija, raznovrsnih poslastica, sladoleda. Zaštitni znak svih Ceptar hotela, pa i Vrnjačkog, su Ceptar posuđe i kuhinski aparati, zbog kojih namirnice ne gube kvalitet, a pripremanje obroka je znatno kraće. Iz Ceptara pozivaju goste i Vrnčane da se sami uvere u to na terasi ovog hotela u centru Banje na promenadi.